Strahinja Stefanović, član Bačkopalanačkog kajak kano kluba Target, izborio je mesto na olimpijskim igrama. On je pobedio u B finalu na svetskom kupu u Segedinu u disciplini K1-200. Prvo ću da iskoristim priliku da ti čestitam u ime redakcije na ostvarenom uspehu. Kakvi su utisci sa svetskog kupa? Hvala puno, pa takmičenje je bilo zaista sjajno za mene. Glavno što je bilo, imao sam taj jedan cilj da ostvarim, to je 2019. sam uzao normu, ali morao sam da budem najbolji u Srbiji kako bih išao na olimpijadu. To mi je bio i glavni cilj, ja sam pobedio i ostvario taj plasman da učestvujem u Tokiju ove godine. Kada je u pitanju forma, možda malo da nam uporediš tvoju formu sa ostalim takmičarima i kakva je bila konkurencija? Pa, konkurencija je bila jaka, moja forma nije bila toliko dovoljna i nije bila na zavidnom nivou da sam mogao da uđem u finale, ali ja sam zadovoljan, ja sam ostvario svoj cilj, to je bilo da odem u Tokio, sad u narednom periodu imamo da radimo dosta, da treniramo i da se nadamo boljem rezultatu. Kada je u pitanju naredni period, šta te se očekuje? Dakle, pre olimpijskih igara i evropsko prvenstvo je tu blizu. Imamo evropsko prvenstvo za 3 nedelje. Ovo svetsko prvenstvo mi je bila kao neka odskočna daska i zaista mislim da ću na evropskom prvenstvu da izađem u dobroj formi i da se pokažem u najboljem svetu. Male su razlike vremenski između takmičenja, treninzi naporni. Kako izgleda jedan tvoj trening? Pa treninzi su teški, pogotovo kad imaš malo vremena da se oporaviš. Sad smo imali takmičenje u Bugarskoj, tamo sam isto morao da pobedim, to jest morao sam da idem na 2 dobijene kako bi izborio plasman za Tokio. Imali smo Bugarsku posle 2 nedelje svetski kup i zaista je teško da se odmoriš i psihički i sve to moraš da radiš, jako teške treninge. Jeste naporno, ali na to smo navikli i spremali se za to cele godine. A mi smo navikli na tvoje uspehe, tako da želimo da tako i ostane i da nam doneseš medalje iz Tokija. Hvala vam puno, ja se nadam najboljem. Hvala i tebi. Bačkopalanački kajakaši nastavljaju da nižu samo najbolje rezultate u ovom sportu, a Strahinji od srca želimo da u Bačku Palanku donese još jednu olimpijsku medalju.